Pitanje za ne vas. Ustani ti, Miljane. Ja i ti sam iz Miljane. Kaže ovako, šta se to šuška među vama, vidimo mi gledalci sve, da među vas ima toliko zaljubnosti, a kod hotela ste se zagrljeni šetali, juče ste pričali kod bazena, jedno drugo ste tako zaljubne gledali. Nešto se jedno drugom šaputali, stalno pričate u šiframa, misleći da mi ne razumemo. Izvoli sad, ti imaš prednost, ja sam malo... Šta se deša to? Ja za te šifre ne znam, i ako nešto pričam o to, mislim, imam konkretno malo više ona. Ja kad pričam, ne mogu tiho da pričam, ali ona kad priča ispod glasa tiho, to jedva, znači, uši ulike trebaju da budu, ali ne pričam u šiframa, što je svijest. E sad, to da smo šetali smo... Tiše! U poslednje vrijeme sve slabije, skoro ni da ni ne šetamo. E sad, ne znam, pojme nemam stalo, vidjet. Nema, što se toga tiče, distancirala se, već smo malo te ne odgovorili na to pitanje prije, među prvim pitanjima kad je bilo, tako da mislim da ništa od toga neće biti. Znaš koliko imate grupa Milica Marko? Ja blokiram svakog drugog. E, poču da me vređe, kaže nisi pomenuo sinoć Milicu Marko i onda me psuju. Tužili ih one bombone, eme. Ti ćeš meni, bre. I odmah blok. Kako da sad znaš... Kako ga zoveš, beš, šta si rekao za grupu? Mačići. Polirantići. Dobro, Barbarinčići. Markove igračke. Dobro, ja sam minimalno sam. Sad se šalim. Pa Milane... Ima Milica Marko. Okej. Tiše! Složila bih se sa Markom, apsolutno. Eto, krivo mi je, zato što meni je iskreno bilo lepo s njim. Kad smo mi provodili vremena, eto, kad sednemo u toku dana da popijemo kafu... Da bi zaljubljen, normalno da je lepo. Ivana, ne ubaci mi sve reči. Prijalo mi je nekako, on mi je bio ovde iz Dun Eventa. Stvarno, popijemo kafu, pričamo o nekim stvarno Pa kao ventil. Ventil. Ona izduva. Pita me Cvjeta kako se zove Mensur. Irfan. Kako će se zvati? Irfan. Mensur, kako se zove Mensur? Nadimak. Spider poli može. Irfan. Izvoli. Tako da, trenutno nam je ovakva lokacija. Ne su Irfane. Meni je krivo, ali od starta je krenulo ne kako bi trebalo i ne vidim, nažalost... Miljane! Izvoli. Ne vidim. Vidiš, samo Miljana utišaš, cela kuća je tiha. Ne vidim perspektivu što se tiče Marka i mene, jer od početka je povezivan, a meni to nije potrebno da mi se dešava u vezi, da bude povezan sa jednom, drugom, petom, to je to. Evo, Milica više neće da bude deo kokošinca, kaže. Dobro, ja to nikad nisam ni nazvala kokošinca. Ostaće peto sam. Ne volim to. Ne, ja sam rekla da sam videla perspektivu što se meni i Marka tiče, ja bih ostala, ne bih se distancirala. Ja nemam ništa protiv njega i dalje imam mišljenje kakvo imam o njemu. I u prolazu ćemo naravno uvek popričati, ali neće biti bliskosti. Samo ti u glavi švaleraš. Ženska raš. Da, i rekla ste malo pre ovde P paćenik. Pa da je to, da mi nešto do sad... Ne, šalim se, stvarno, ja da nemam mišljenje... Makar toga nikad nije falilo. Ne, da imam loše mišljenje o njemu, ne bih ni u prolazu, niti bilo šta ima, ne. To je rekla, strašno. Užas, katastrofa, nemam komentarno. Dobro, Marko, volim ovo. Meni su oni najsleđi par, realno. I tako da sam videla perspektivu stvarno što se tiče njega i mene, da nisam videla da neke slične stvari radi kao što priča sa mnom. Tiše! To radi i sa drugim devojkama, meni to smeta. Videla sam neke sličnosti što se tiče, na primjer, dok puši u pušioni kako ponašanje ima. Tako da, te neke sličnosti su mene udaljile od njega. Ne znači da mi si dalje ne sviđa, da mi si dalje sviđa, ali jednostavno... Ne znači da daleko od očiju, daleko od srca. Okej. Zorice, znaš li onu pesmu? Stani da se pozdravimo kao dva drugara, jako smo rastavljeni. Vezuje nas ljubav stara. Kako nas najbolja pesma... U prolazu zastani kre mene. Okej, idemo dalje. Dajte mi neki alkohol da se napijem. Pitanje za Uroša Ćertića.